Pripremila sam 800 grama juneće potplaćke i prvo što ću raditi, iseći ću je na manje komade. Ovako ove veličine. I tako ću iseći svo meso. Isekla sam meso i zatim ću iseći 2 glavice crnog luka, 4 češnja belog luka, 1 paradajz i 1 svežu papriku. Pripremila sam sve sastojke i počet ću sa prženjem. U dublji tiganj sipat ću 4 supene kašike ulja i sačekat ću da se zagreje. Ulje se zagrelo i propržit ću crni luk, dodajem beli luk i sve ću pržiti dok luk ne omekša. Na propržen luk dodajem meso i nastavit ću da pržim još 5 minuta. Dok se meso dinsta, u avanu ću usitniti 1 kašičicu kima. Dodajem začine, prvo ću dodati kim. 3 lista lovora, sol i 2 kašičice, punu kašičicu bibera. Za ovu priliku sam nabavila mađarsku mlevenu papriku, dodat ću 2 kašike mlevene paprike i 1 kašiku dimljene mlevene paprike, također mađarske. Sve ćemo ovo promešati. Dodat ću 2 decilitara vode, malo promešati, poklopit ću i dinstat ću 2 sata na nižoj temperaturi uz povremeno dodavanje vode. I evo nakon sat vremena distanja, pogledajte kako izgleda naš gulaš. Sad ću dodati paradajz, papriku, dodat ću još 1 decilitar vode, promešat ću, se lepo to sve sjedini, poklopit ću i nastaviti da dinstam još sat vremena. I evo posle 2 sata krčkanja kako izgleda naš gulaš. Prelepo miriše. I sada dodajem 1 supenu kašiku paradajz paste. Sve ću to promešati i ovako krčkati još 1 minut. Gulaš je gotov i sad ću napraviti nokedli. U šerpu sam sipala vodu, posolit ću je i sačekati da voda proključe. Za nokedli mi trebaju 2 jaja, dodat ću prstohvat soli, dodajem postepeno 180 grama brašna, malo vode i mesimo testo. Dodajem preostalo brašno, dodat ću još malo vode, koliko vode treba, zavisi koliko će brašno upiti. I testo za nokedli treba da izgleda ovako. Voda je proključala, treba će mi 1 rende koje sam okrenula naopako. Na rende sipam testo za nokedli. I ovako ću pritiskati sa špatulicom da izlazi testo kroz rupice. I nokedli su gotove kada isplivaju na površinu. I evo nokedli su gotovi i sada ću ih procediti. I procedit ću ih pod mazom hladne vode da se ne bi zalepile. Poslužit ću goveđi gulaš, prvo ću servirati nokedli. Sada ćemo servirati goveđi gulaš. Koji predivno izgleda, odličnog je ukusa, fantastično miriše. Ovakav gulaš možete spremiti i sa divljači i sa svinjskim mesom. I evo videli ste kako se naš goveđi gulaš priprema.
Poslužite ga uz vašu omiljenu salatu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, iseći ću jednu kobasicu na kolutove. Isekla sam kobasicu i sad ću iseckati jedan paradajz. Iseckat ću jedan luk, iseckat ću jednu papriku, iseckat ću 3 čena belog luka i iseckat ću 4 virša. I evo, iseckala sam sve sastojke i nastavljamo dalje sa receptom. U šerpu ću sipati 4 supene kašike ulja i sačekat ću da se ulje zagreje. Ulje se zagrejalo i propržit ću crni luk. Dodat ću i beli luk i sve ću propržiti dok luk ne omekša. Luk je omekšao i dodajem papriku, dodat ću paradajz i nastavit ću da pržim dok paprika i paradajz ne omekšaju. Povrće je omekšalo i dodat ću kašičicu soli. Dodat ću kašičicu bibera i dodat ću punu kašiku crvene mlevene mađarske paprike. Sve ću to promešati. Dodat ću seckanu kobasicu, viršle, promešat ću. I na kraju dodajem 700 g iseckanog krompira. I krompir ću promešati. Sipat ću vode da prekrije sve sastojke. Promešat ću. Poklopiti i kuvati dok krompir ne bude gotov. I nakon 30 minuta kuvanja, naše jelo je gotovo i sada ćemo ga poslužiti. I evo, sad ćemo poslužiti naš krompir paprikaš. Vidjeli ste kako se veoma lako i brzo priprema, a ukus je fantastičan. Jelo poslužite uz omiljenu salatu i uživajte u svakom zalogaju. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Pripremila sam 3 pileća bataka i karabataka i prvo što ću raditi, u tiganj sipat ću ulje, 4 supene kašike i sačekat ću da se ulje zagreje. Na zagrejano ulje spuštam piletinu i pržit ću je po 3 minuta sa obe strane. Dok se piletina prži, iseckat ću sitno jedan crni luk. Iseckat ću 4 češnja belog luka, iseckat ću jednu svežu papriku i iseckat ću sitno jedan paradajz. Iseckala sam povrće i piletinu okrećem sada na drugu stranu i propržit ću je još 3 minuta. Propržila sam piletinu i izvadit ću je u činiju. Na toj masnoći propržit ću crni luk, dodat ću i beli luk i sve ću zajedno propržiti do luk ne postane staklast. Na propržen luk dodajem papriku, paradajz, promešat ću. Dodat ću pola kašičice soli, bibera po ukusu. Za ovaj recept sam nabavila mađarsku mlevenu crvenu papriku i dodat ću jednu punu kašiku. Promešat ću i propržiti 1 minut. Na povrće vraćam piletinu. Posolit ću piletinu. Nalit ću sa vodom da prekrije sastojke.
poklopit ću i ostaviti da se kuva na nižoj temperaturi 40 minuta. Sada ću napraviti smesu za nokidli. Trebaju mi 2 jaja. U Mađarskoj se pileći paprikaš služi uz nokidli. Dodat ću prstohvat soli. Postepeno dodajemo 180 g brašna. Dodajemo malo vode, pa sve to zamesimo. Dodajemo ostatak brašna. Dodajem vode. I smesa za nokidli treba da izgleda ovako. U jednu dublju šerpu sipala sam vodu, posolit ću je i sačekat ću da proključa. Voda je proključala, treba će mi jedno rende koje ću okrenuti naopako i na njega ću sipati smesu za nokildi. Sad ćete vidjeti šta ću uraditi. Treba mi jedna špatula i samo povlačite testo i ono će da upada kroz ove rupice. I tako ćemo sve odraditi. Nokidli su gotove kada isplivaju gore na površinu. I evo pogledajte kako su nokidli isplivale na površinu, to znači da su gotove. I procedit ću nokidli. Tri supene kašike pavlake, dodat ću kašičicu brašna i sve ću to promešati i sjediniti. Pileći paprikaš je gotov. I ovu smesu od pavlake i brašna dodat ću malo safta. I sve ću to promešati. Dodat ću pavlaku u saft. I sve ću to promešati. I sada ću sačekati da sve ovo lepo proključa. Probala sam jelo i dodat ću još malo soli. I dodat ću malo bibera, a vi doterajte po svom ukusu. Promešat ću, krčkat ću još 1 minut i naš pileći paprikaš je gotov. Poslužit ću jelo, prvo ću sipati nokidli. Preko ću sipati ovaj izuzetno ukusan sos. I na kraju dodajemo meso. Posut ću malo sa seckanim peršunom. Poslužite uz kisele krastavčiće i možete uživati u ovom prelepom mađarskom pilećem paprikašu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!